divlji luk. To je neki luk. luk. Vašac, a? Vašac nije. Posjeća. Ima dosta vrsta divljeg luka, sad ne znam baš po imenici svako. Ali luk je definitivno imao perasto lišće, karakteristično, miriše na luk. Nema šta drugo da bude. Da. Sad da iskopamo neku slaninu. Ne, slanina raste na drvetu. A jes, hvala. To si zaboravio. Guli se kao kora. Imamo i mladu koprivu ovdje. Znači mogu i vrhovi, jel tako? Mada dok je ovako mlada može i cela se iskoriste ili listovi. Jeste, ta vršna 3-4 ta lista. Također vodu nemojte bacati. Iskoristite kao čaj koji je jako zdrav. Ovdje imamo, čini mi se tako, listi i kupine. Tu. Valka. Da, kupine. Koje može se iskoristiti kao čaj protiv dijareje. Ukoliko dobijete u šumi. Ja ne znam, ono se karakteristično, ne znam, Pa ima, čitao sam ja, isto kao list od dunje. Karakteristično se sprema za čaj koji može da se pije tokom cele godine. Bere se list kupine, list maline ako se nađe i list šumske jagode. Da. To se bere, suši se, prave se pogače od toga, poenta je samo da se ne ubuđa, da se to lepo prosuši na nekom provetrelom mestu i onda se iseče se da bude pogodno za pakovanje i može onda čaj od tako sušenog lista da se pije tokom cele godine. Ja sam spremao svežeg ovog gušćika da je drugar gore na Goču ima malo problema sa stomakom. I jako pomogla. Pa sprema u principu malo stabljika i list, oni sadrže tu neku dozu tanina. Još treba malo više, znači spremiti da bude onako, da ne bude redak. Znači da voda bude onako malo, da deluje kao da je gušća. I to se pije i pomože protiv proliva. Eto. Informacija. Evo, nađe smo na putu i bradovičnjak, ima ga po šumi, već je krenuo i da cveta polako. Bradovičnjak je lepo ukusna biljka koja se jede s proleća. Jestive je cela biljka, ali su ove nalik bobicama iz rasline koje rastu tu iz ovih lisnih drški. Jestive onako podsjećaju na neki ljutkast kupus, nešto poput rotkve kupusa, tako. Aromatično. Jeste, aromatično je, lepo, ukusno, zdravo. Kažu da je dobar začin uz meso, nisam ga koristio na taj način, ali svakako lepa biljka za probati. Lišće ovako blago nareckano, mekano, u sastavu raste kao bobice i gore cvet ovako ljubičast. Cvet zna da bude i beličast. Evo ovdje primjer kako je otvoren. Ali nikad čisto beo cvet, nego sa nekom nijansom ljubičaste. Evo su ovdje veće ove. A da, one na nižim delovima biljke budu veće te bubice.
Inače, kako godina ide, kako vegetacija odmiče, te bobice budu sve ljuće i ljuće do nekog momenta kad budu gotovo nejestive od ljutine. Ne bi svako rano proleće. Ko voli ljuto, da zna da ima zamenu za ljutu papriku u šumi. Ovako, nalazim se trenutno u šumi, da kažemo da ima dosta tvrdog drveća. To zna da bude dosta vlažno, nemamo recimo breze u ovoj šumi, nemamo četinare. Što se tiče prirodne pripale, spazio sam ovde ovu jednu suvu lozu. Opšte poznato, znači ovako kada je suva, da može se iskoristiti kora ove loze kao pripala. Tačan naziv loze ne znam, pošto je suva. Postoji čak loza divljeg grožđa. Postoje raznorazne te vodene loze, nisam siguran. Zato sam čuo da je zovu još i lijana. Pa dobro, lijane, ali uglavnom se radi o lozi. Da. Tarzana nemamo da nam potvrdi. Radi se okriti, samo bitno je skupiti ovu koru. Ona se mora donekle malo obraditi, a to čisto da bi se povećala površina i vlakna. Da bi, recimo kao što imate pamučnu vatu, ona ima fina vlakna i jako lako hvata varnicu. Tako isto radimo i s ovom lijanom, ovo je baš suva. Znači, ovo iako je do tla, baš je suva, a ovaj deo je totalno suv. Ćemo doći ovde. Fino mesto. Što treba raditi? Treba uhvatiti i malo vrtiti, rasitniti ovo što je više moguće. Znači ovo može čak i u prah da se pretvori. Stavljam ovde, bolje ovde na zemlju da stavim. To ćemo ovako zagasiti. Ovo je čisto demonstrativno. Znači bitno je što više da rastvorite, da što sitnije bude, što više vlakana otvorenih. Postoji mogućnost da morate malo da pomerate, da će uhvatiti plamen pa će se ugasiti. Znači, doslovno dobija ovu strukturu poput slame. I što je više ovako rastresite, ima više vazduha, lakše će goreti. To možete upaliti jednostavno pomoću fire stila. Jednom varnicom, jednostavno sa drveta, minimum pripreme, samo bitno znati šta treba da nađete i da uradite. Znači imate inicijalni plamen, imate održiv plamen, znači ne bukne odmah poput pamučne vate ili nekih drugih, recimo kao što imate ove od topole, nešto što ljudi zovu maca, tako nešto. Znači održiv plamen koji može dati osnovu za paljenje vatre. Znači nije sve u brezovoj kori, znači ako se držite samo jednog načina paljenja vatre, kao što je brezova kora, lepo imati, biti pripremljen, kažem kao svaki bushcrafter, da imate u rancu i brezovu koru i vašu kućnu pripalu, ali dobro je vežbati mnoge načine u prirodi koje vam mogu dati izvor za paljenje vatre. Znači ako ostanete samo na jednom nivou, niste se makli. Vežbati, praktikovati raznorazne stvari poput ovih, poput recimo deljenja federštika, pa onih najfinijih niti napraviti od drveta, preko kremena, preko ocila i ostalih stvari. Znači to je srž bushcrafta, to je srž vežbanja, elemenata, što kaže, za preživljavanje, treninga preživljavanja. Dakle, to je srž cijele priče se tiče obuke u prirodi. Vežba, praksa, isprobavajte nove stvari sami, već možete znati da vam suvo drvo može pružiti izvor dobrog federštika i raznorazne kore.
isto tako, tako da ja više ne pričam, to je to što se tiče prirodnih pripala. Imaš ga, to, polako se razgori. Tako, iznad grančice da uhvate plamen, da ne ugušiš. Laki nije mi prvi put. Boga mi grmi. Ležaljka, minimalni ranac. Imamo ovdje škorpiju jednu koja drži plen, jedna mala škorpica. Joško, nije ovo škorpija. Jeste li škorpija? Ima čoče... Klešta. Ima, ne klješta, ne, mislim ima i klješta, a ima, kako ne vidiš na... Aha, ne, ja sam pomešao. Žalku na repu. Evo i klešta se vidi, to sam spio da snimim. Da, sad se zaločaraš. Zalači se tu. Do sad je pozirala, međutim, vidjela je da se nešto dešava. Malo je stidljiva pred kamerom. Gdje smo do sad našli škorpiju? Na Goču je ovdje u okolini Beograda. Na Goču, mislim da me je čak i ujela dok sam spavao u zaklonu. Imao oteklinu na ruci. A to su možda neke drakule, ko mene što se izvedala. Dakle, opred sa trolim panjevima. Isto panje smo našli i ovu. Dobro, treba napomenuti za one koji ne znaju da ove naše škorpije nisu smrtno otrovne. Nisu smrtno otrovne. Može problema da ima samo neko ko je alergičan na njihov otrov. Kao mnogo od pčele ili jase. Da. Da ima gušenje i to. Ali za većinu stanovništva nije ništa značajno. Ja sam čuo jedan podatak da je dovoljno na ranu od ujeda škorpije dobro natrljati sapunom i isprati. Ka ne znam. Fazan se čuje. A to kao da se menja alkalnost, moguće, ne razumijem. Tako sam čuo, tako sam čitao, sad. U hemiju uglavnom naše nisu smrtno otrovne. To tamo po Afriki i džunglama i Amazonije. I skoma kafu. Da, kao na Goču, levi mahni ljudima. Samo fali Nikola ovdje. Da zapravo. Za kraj htio bih sve da vas pozdravim. Pozdravim sve ljude koji su prijavili na moj YouTube kanal koji prate. Vam poručim samo da treba da iskoristite svaki novi lep dan, svaki lep vikend. Proleće je počelo, lepo vreme dolazi. Idite malo napolje u prirodu sami, s drugovima, s prijateljima, s kim god, sa devojkom. Makar ovako kafu da popijete, ako ništa drugo. Lepše biti napolje u prirodi, živjeti koliko toliko u tišini, udisati čist vazduh, nego sjediti kod kuće i gledati na YouTube-u kako drugi uživaju.
Mnogi me pitaju kada će novi snimci, ja vam svima kažem kada budu. Svaki svoj slobodan trenutak koristim da odem, ali ponekad ovako ponesem i kameru da zabeležimo neke novije trenutke, neke novije teme. Toliko od mene i pozdrav svima, vidimo se nekom narednom prilikom, neki novi snimci kad budu bili. Da li će biti ove godine treninga preživljavanja i bilo kako kampa, vidjet ćemo. Ova godina je rezervisana isključivo za prvu ekipu Serbian Survivala. Naša uža ekipa, toliko mogu da najavim, trebala bi na leto da ima sa minimumom opreme koje podrazumeva u principu novu strukturu, porciju i pončo i nešto za paljenje vatre poput Fire Stila, da ima uz sebe neki minimum 5 dana da ćemo biti na planini. Potrudit ću se da ponesem kameru, da i to zabeležim, tako ćete moći da vidite naš trening bez puno opreme. Mali broj ljudi će ići, mislim da nas neće ići više od 3 ovaj put. Biće surovo, mi sami znamo kako je to, ali ovaj put ćemo prikazati kako to izgleda. Na prethodnim kampovima, okupljanjima i tim treninzima smo nosili mnogo više opreme, ne zbog nas, nego zbog ljudi koji dolaze, jer se dešavalo da mnogi ljudi nemaju adekvatnu opremu, da nemaju neke adekvatne stvari koje su potrebne, ili čak šta više nisu privikli na surovost prirode. Doživjeli smo, recimo letos, ogromne kiše, niske temperature, zabeležili smo da su noći temperature padale čak negde između 15 i 12 stepeni, uz vlagu to je jako hladno biti bez vreće. Tako da ovaj put, eto, nadamo se negde jun, jul, nisam siguran, za avgust mesec ćemo imati taj trening preživljavanja. Nadam se da ćete vidjeti narednog snimka, nekih narednih avantura. Ja vas puno pozdravljam.